I pozdrav ljudi, ja sam Tomi, evo me u jednoj kući. Sad samo što smo ušli, nećemo ovdje da izlazimo. Šta imamo ovdje u ovom kovčegu? Aha, lepo hrana. Šta je ovo ovdje? Slika. Šta je ovo ovdje? Frižider! Frižider, daj da kliknemo. Otvori se frižider. Otvori nam se frižider. A, naravno ljudi, ovo je Secret House. Nisam vam napomenuo. Tajna kuća. Evo ljudi, jedna bašta ovdje, lepa bašta. Nešto igrao već, pa sam skidao, sadio, čupao. Ovdje ako kliknete, gledajte kako se bašta pobere. Malo laga. Samo stanite ovdje. Ovo pola dođe do vas. I gasite ovu vodu od ozgo. I ona ne stane. A to kada nešto ne slovi, vi možete opet da sadite. Briga vas. Evo nam još ja gledam. A vidite tamo one bundeve ili ono sve. Ako kliknem ovdje, pogledajte bundeve. Nema ih. Kliknem. Ono se spusti. Pogledajte sad onu pšenicu. Op. Nema je. Ajmo da pokupimo to. Vidite, to zemlja izletela kao niko. I ovo kaktusi, oni nam nisu ni bitni. Ajmo gore. Op. Mrzim što lažem. Ljudi, ovo je strašno. Katastrofa. Nema veze. Uklopit ćemo se. Mrzim ono tamo da zatvaram. Niko ne tajni prolaz. Samo malo ljudi. Šta ima ovamo? Eno još nešto. Šta je ovo? Još nije. Gdje vodi? Šta je ovo? Nema ništa. Aha! Idemo dole. Hop. Padni dole. Šta imamo ovdje? Ovdje imamo prvo tu neke kovčege, ovo je kao neka laboratorija za hemiju. Imamo tamo neke one... Šta je ovo? Za pravljenje napitaka valjda. Samovar. To je to. Imamo ovamo levo. To za čaranje samo. I idemo... Šta je ovo? Paučina, nećemo tu. Nećemo da se... Op, upleto smo se. Jao ljudi, upleto smo se. Jao! Eto ga. Šta je ovo dole? Prolaz. Odlično. Idemo ovako. Idemo gore. Jao ljudi. Jao ljudi moji, ne mogu mer da vidim da potrefim. Ovo je Steve ko pijanica. Pijan je. Opa. Neću dole. To izađe ljudi moji. Sad. Ko je gledao Serbian Game Deal je isto pokazivao kuću. Ima nešto što on nije primetio. On ovo dugme nije stisnuo. Znači ima i ovdje prolaz. Ovdje. Ima tu neke drangulije. Vidite nešto, neko drvo, kamenje neko. Ovi klipovi, automati.
šporeti neki i tako to. Onda idem gore. Ovo nije ništa. Gledao sam, sve sam proverio. Vidite, sad ovdje imamo stepenice za gore. Evo nas. I imamo put. Jao, ljudi, padu na luster. Sad kliknem ovaj prekidač ovdje. I idemo gore. Op. Evo je ta neka slika za koju se Serbijam duri. Šta je ovo? Idemo gore, ljudi. Popnimo se da vidimo šta je ovo. Opa. Sad provaljamo gdje prolaz. Znači nisam ovamo istražio. Ovdje nisam čeprkao, nisam ni znao da ima ovako nešto. Lele, ljudi, lele. Ovo neka terasa. Ljudi, noć je. Imamo tu neke ležaljke, vidite već. Pazite da ne dođe. Bežimo mi unutra. Jao, znači, pred oči mi se... Pred oči, znači. Idemo do... Tako. Šta posebno da idemo na nešto. Ja, zato što neću posebno ni ništa, zato što hoću normalno da ti izgubi. Ljudi, gdje sam? Stanite malo bolje, pogledam. Šta se dešava? Dobro. Kako je to smotano izgledalo. Ali dobro, evo, prostor uplaši me. I ovamo. Opa! Op! Jao ljudi, ovo je haos! Šta se desilo? Ljudi, ovo. Ja ću da poletim. Gledaj, nemam živca ni da poletim. Koliko mi koči, ništa ne znam šta se dešava. Evo ga. Majko. Idemo vamo, šta je vamo? Lele. Jao, vidi džakuzi. Možemo, ja mislim, da punimo vodom. Šta je ovo? Evo ga. To možemo isto s onim drugim. A možemo i ovaj veliki. Hop. Šta je ovo? WC. Ja mislim da je ovo ženski. Nije bitno. WC je uvek takav. Sad ima, tamo ima, ja mislim, neka sauna. Jao ljudi. Evo, to je taj rek, tu ima neke stolice, stolovi. A vidite lavu. I ovdje neki kamin. Tu se vjerojatno ljudi posle kupanja suša. Šalim se malo.
Plivaj, Tomi, plivaj, plivaj, plivaj. Jao. Pa svaka ti čast. Ljudi, ovo bi strašno ide na živce. No tu... sad one velike stepenice na gore. Jao, ljudi moji, op. Opa. Neću dole. Idemo tu. To je to. Tu ima krevet, vidjeli ste. Pa ljudi, to bi bilo to što se tiče ove mape. Samo još izađemo da vidite kuću s polja. Evo je ovo divna kuća s polja. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali, lajkujte, subscribeujte, šerujte ko bi se svidjelo. Link od ove mape će biti u deskripciji videa. I ako još nešto primetite u ovoj tajnoj kući što ja nisam video, ostavite u komentaru. Hvala na gledanju.